Thank you.
Доброе утро, Зем. Он бы снимал. Айда, айда, скини яку. То легенду, айда, да видим, опа. Айда, манекен. Okreni leđe da vidimo, okreni leđe. Okreni leđe da vidimo. Bravo, leđe da vidimo šta piše. Au, Serbija. To je to. Prijatno. I evo vidite ovde četiri Indijanca, hoću reći fudbalera. Imate jednu Stanojku, jednu Milojku, jednu Radojku i jednu Slavojku. Da li je meso ukusno? Kiselo je meso ukusno? Da. Pitajte Slavojku za žablje batake, kakvi su? Pitajte kapitena. Kapitena. Da li je meso ukusno? Da li je meso ukusno? Naravno. Da. Dobro, dobro, idemo, pravimo intervju sa drugim fudbalerima. Ja. Gospodo, kakva je klopa? Super, a? Kolači? Hoće da ponesemo neki u avion tamo, a? Pa ti podmaži. Thank you.
Prijatno, momci. Potanira. Riba. Aha. I give. Oh.